Ništa ljudi, moje vrijeme, vrijeme da se skoči, ali prije nego što to uradim, vi obavezno lajkujte ovaj video ukoliko još uvijek niste i lupite taj subscribe. Jeste spremni, a? 3, 4, sad! Šta je ovo ljudi moji, pa kako sam umro u pizdu mater? Pa ja ne vjerujem, pa ja ću ovog duha, pa ja ću njeg sahranit, pa hoću materim, ili pa ovo nije u red, pa što nije, nije. Gdje sam ja ovo? Gdje sam se ja ovo? Impe, Krsko, Šone! Krsko, Impe, šta je ovdje? Krsko, Šone! Šta radite vi ovdje? Ovdje? Šta vi radite ovdje? Halo, majmun, od... Tvoja smrt nije vrijedna saznanja ko sam ja... Ne, halo, halo, ko je od vas dvojice duh? Ko je od vas dvojice duh odmah? Ne, ne, ko je od vas dvojice ovako, duh? Stante, smirte se ljudi, moramo biti ovdje. Čekaj, hoću da znam par stvari. Kome je prenkovo, kome je zavljeno odgovorac? Ko je mene prenkovo, polaj, ko mi je napravio ono ruku? Čekaj, stani, čuti, Krsko. Ja sam ovdje ovo ovdje napravio, ovo ne, ovdje. Ne, ne, ja sam to napravio. Pa ko je pravio pola, ja ko je sam... napravio rupu? Ljudi moji, šta se ovdje samo? Šta si napravio? Čekaj, čujem, šta je napravio? Ja kad sam došao ovdje, bilo je pola napravljeno, znači ja sam pa ovo završio. Pa to sam ja pravio, bo. Ti, onda je ovaj nas prekova. Nisam majkim, halu, ti si duh, Šone, ti si duh 100%. Stante, konji, stante, smirte se, ko je mene, i mene, i ja sam prenkovan, sam da znate. Neko mi je od vas dvojice rupu napravio ukući i kao ma, predstavio se kao rup? Duh. Pa o kakvu rupu ti pričaš? Ti normalan, kakvu rupu? Halo? Rupa u kući, moju jebem ti feso, šta da odimo do kući? A ko je onda ovo uradio? A gdje smo mi sad? Gdje smo? Šta je ovo? Kakva je ovo prostorija? Ovo je, koliko se ja sjećam, ispod dvorca. O da, da, ovo je ispod dvorca i ovo smo trebali da napravimo. Ovo sam ja napravio, ne znam ko je, šta je im ja sam ostatak napravio, znači ljudi. Izgleda da smo napravili ovo za Šoneta jer... Koliko sam ja vidio, on stante, se ovdje stvorio, stante, samo halo, što sam ja ovo uradio. Ti si duh jedan stante, kroz jedan, čekajte, pogledaj, znaš ljudi moji, ovo je namješteno, nisam duh, nisam majke, mili, nemojte me zajebavati, ljudi, pa šta vam je, pa šta vam je, jeste normalni? Ljudi, šta, ovdje šta? Se nalazi knjiga. Kako? Šone, pogledaj šta piše. Ja sam duh. Isti je ovo pisao. Šta? Ti ispisao 100%. Nisam života mi miluge, majke, mili, ja ne vjerujem, ljudi moji, šta se ovdje dešava, kakva je, te vidimo, te da vidimo, Impe. Nema ništa, Impe. Nema ništa ovdje, provjeri buraz moj, provjeri. Pa šta ti ima više biti, dovoljno je što piše, ja sam duh, ne, pogledaj. Ne, daj meni, čekaj, ajuj. Ima sigurno ajuj, na drugoj strani gotovo, nešto. Buraz, ja sam sastro, ja sam halo, sastro, brate ljudi, moj, šta je? Pogledajte ovo je da prazno, ovdje piše. Totalno, šta je ovo? Pa to ti govorim konju, jedan tvoja Impe. Tvoja smrt nije vrijedna saznanja, e, halo, ko sam ja. Sumnijem ko je umro? Čekaj, ko je umro? Ja sam umro, budalo. Kako si umro? Sad ću vam ispričat, pojavila je se rupa u mojoj kući, onoj novoj kući tamo u džungli, razumiješ? I pojavio se čest. Konta šta pričam, pazi ovo, ja kad sam otvorio čest, bila je knjiga, buraz, pod imenom Ko sam ja? Dobro. Ej, halo, Impe, meni isto bila knjiga Ko sam ja? Gledaj ovo, kad sam pročitu, pazi, halo, jedan od zadataka mi je, tačnije pisalo mi je u knjizi, da ako želim da saznam ko je to, da moram skočiti u rupu. I bukvalno sam se stvorio ovdje i ugledao, a svojicu konja, majmu mi je. A meni je bilo, ako želim da saznam ko je to, moram da dođem ovdje na ove koordinate. Pa meni je tako isto nešto pisalo. Pa mi smo onda prevareni ako je to stvarno tako, braćo. Pa braćo moja. Ali čekajte, onda nismo saznali ko je to. Saznali smo da je duh, ali to smo već znali. Pa kako smo znali? Pa znali smo da je to neki duh koji nas sve vrijeme muči. Pa dobro, ali ne znamo ko tačno stoji. Ja sam pretpostavio. Ja sam mislio sve vrijeme da ste to vas dvojice sagradili ovaj dvorac da ste me prankovali. A budali čovjek, a budali, pa šta je, oj, kakve se ovdje sve komplikacije dešavale. Halo, vidite pa, ovako, pa šta je, slušajte, kako? Ja ću vam nešto priznati, iskren da vam budem, šta? Znači, ja pojma nemam o čemu se radi. Pa dobro budale, a jesi ti imao još kakvih, razumiješ, ovih efekata od ovog duha, mislim, jel ti kakve prankove radio, šta? Pa jesam, možda. Ali sam sve mislio da ste to vi, da vi mene prankujete. Slušaj, bili su, Krsko, ti smo najsumnjiviji ovdje, s ovim kineskim zastavicama. Ja koliko znam, ovo je tvoj dvorac, ovo onda... Tvoj dvorac, moj dvorac. Govori moj šta se desilo. Odjednom se pojavio, ja sam bio ubeđen da ste to vas dvojice sagradili, meni Impe, ovaj Chinatown, šta slušaj, je ovo? Šone, ti ja smo razgovarali o tom, jesmo, znači kad smo vidjeli, mislili smo odmah da je... Ne, to ste vas dvojice meni sagradili, zar nije tako? Nije života mi, milo, ja, evo Impe, Impe je tu. Ko je onda sagradio? Pa šta ja znam, buraz, šta? Slušaj, ja, znate kako ćemo, da ovo riješimo jednom zauvijek. Šta vi mislite o jednoj soluciji? Čekajte, ljudi, ovdje je bila rupa odakle sam i došao, ali sad je... Da, što kaka ja isto, da... Kaka rupa, moj crafting table, nema ga,
ovo drvo sam bio srušio, va, ne razumijem. Nije ni bitno. Hajmo mi izaći odavde, to mislim da je najpametnije. Hajde, ali ja nemam ništa, sve sam blokove, sve sam izgubio burazno. Ja imam, evo možemo lagano se popijeti gore. Evo vidite. Daj malo imen blokova, daj blokova. Odatle sam i došao. Pa, nemam ti ništa, a imam ti ovih, radio sam challenge, evo moji žuti ovi neki stvari. Kakav challenge, šta? Vidi ovo i brali, halo. Ništa posebno, nebim. Krsko, polako tu majmune. Pravi stepenice, bog te, možda si da se popnemo čuti. Ajde, pravi, joj, braćo moje, ajoj, samo nek smo izašli odavde, moje brate, pa... Pa stani bola, pa ovo je stvarno direktno ispod dvorca, pa Krsko. Bukvalno ja sam ispod, kao sam neka ja. Tajna soba nešto. Ajoj, slušajte me, ako ja bežim odavde, mislim da je to najpametnije. Idem ja za njim, idem ja za njim. Slušajte ljudi, ote vam da se dogovorimo nešto. Znači, ako ajde da se mi dogovaramo malo dalje odavde, molim vas. Da, ajde malo, dođi vamo ispred. Hoćete kod mene u kuću malo da budemo tamo, smo sigurni. Oj, brate, kućerne je, boli te. Oj, svi došu na linije što sam ja ovo kad sam vidio čoveče svog gosta, ja sam mislio da sam najveću stvar. Kuća se zove piramida sunca iz visokog. Šta je ovo, Krško? Pa to je to, o tome sam ti pričao, to mi se pojavilo ispred kuće odjednom. A jebote mrva. Šone, ovaj, ti si malo prije pošao nešto da kažeš, tako da, pa, aj molim te. Pošao sam, Buran, no, slušaj, znači ovako, ako želimo da se riješimo duha jednom i zauvijek, razumiješ, Krško, ja znam da je ovo tvoj dvorac bio ispočetka, ali Buraz moj, ja sam došao na soluciju da mi uništimo dvorac totalno. Znači, moj total, dvorac da uništite. Buraz, to više nije tvoj dvorac, onda jesi normalan. Pravo si, Kinez, postoje China Town s kineskim zastavicama. Mislim da ti je to pametna ideja. Pa to jer ako možda govorim, uništimo dvorac, možda skinemo tu kletvu, možda uništimo pa tog tu, duha. Tu, Buraz, i konačno ćemo moći da preživljajemo normalno, halu. Znači, ovako, ljudi moji, prva i osnovna stvar, meni treba, razumiješ, pikek, sjekra i tu, ako ćemo aha, već ruštavu, da ne idem sad osvoj kući. Ne, pa ne morate. Šta je to? Šta je to? Impe, pa to sam jedino imao. Nemoj me udarati. Da, alo, dođite vamo. Alo, ulazite vamo. Imam ja vamo u čestu koliko hoćete. Evo, poslužite koliko vam treba. Uzmite sve. Imate vamo crafting table. O, vidi krskadna, brata, tu je to. Evo, vidite ljudi moji da ovo radi. Evo, evo pogledaj. Evo, čune drveta, malo napraviš. Impe, balam budaletno, jedna alo, treba budalo, nam čovječe. Alo, budalo, šta mi ulaz u kuću? Ma on se zajebava, testiro radi. Krsko, sam da ti kažem, on je meni i dalje sumnjiv. Ne znam, Buraz moj. Znači, mislio sam iz početka da ti razumiješ ono glavni, ali sad mi je on posto sumnjiv, on se sprda. Slušajte me, ne jedite mi govna, šta ja mogu da uradim sa svojim zlatnim stvarima. Hajde šute, molim vas, ja ću napraviti sebi pikex, ništa vi ne brinite, ja ću napraviti pikex, sjekiru i to je to, mislim da je to dovoljno. Ja sam napravio i pikex i sjekiru, Buraz moj. Idemo, znači da rušimo. Hajmo, braću. Ali prije nego što budemo išli srušili dvorac, idemo srušiti, evo ovo ne treba da stoji ovdje, tako da ćemo, znate šta ćemo posle? Posle ćemo otići do moje kuće i da vam pokažem onu rupu, Buraz moj, da vidite šta je ono. Da ne kažete posle da lažem, razumiješ šta ti govorim, Buraz moj. Dobro. Dolazite ovamo, ode dvorac, nema što ga je bilo, bilo je, žao mi je. Joj, mi ćemo se namušiti, ljudi moji. Hoćemo se namušiti, ima posla. Mislim da je najpametnije da od vrha krenemo. Odakle da krenem? Ljudi, ja imam predlog jedan. Kakav svako prijedlog? Svako krene sa jedne strane i ruši koliko može. Može, rušite! Halo, čekaj, Impe, budalo, halo. Šta je bilo? Možda je bolji tvoj savjet da krenemo od vrha, bolam, bolam. Pa ja krenuo gore, ali svi sa jedne, mislim, sa posebne strane. Da, joj! Oj, ko će rušto u lizalcu, jebolite mrva, Krško, ja se sve pitao šta je, kakva je u lizalcu. Oj, polako, ali sigurno, znači, napredujem s rušenjem, ajoj, Impe, Krško. Otiša je lizala, Šone, ma, to bravo, je to, legendo, nema više lizale. Ovo, ovaj sam krov, ovdje ja skoro čitav sredio. Ma, neks, ja sam ovu stranu, jel, sad ovu, moje, brate, znači, moramo, i noć pada polako, braćo moja, znači, joj, ljudi, imamo kreveta ovdje u blizini, znači, noć kad padne zombi i kad se stvori, pa još trebaju nam i oni bolan, pa jes normala. Joj, ljudi moj, pa jel vidite vi noć? Pa vidim, moj, brate, pa vidim, pa šta da radimo, možemo spavati? Ja sam predlagao da spavamo. Čuti, ruši, nema spavanja, ljudi. Dok ne slušimo dvorac, nema spavanja. Evo tvoje kreveta ovdje. Krško, a to je slep, prepade se. Jel vidite vi ovo? Yes. Eto dva kreveta tu. Pa ja, ali pa nema dva, za Impe, trojica. Budala. Krsko, imaš kuću tamo, jesi ti čuo, jesi ti konj? Ja, tvoja kuća je preko puta budaletno, jedna odo, jo, Impe, halo, konj. Šta je? Znači, ja neću spavati tu pored tebe, konjino, ja se premiještam na drugu stranu. Dobro, znači, boli me, babriga. Mi krmka već zašto. Vidite, mogu se popiti, a jebote, fe. Alo, majmuni, ustajte, alo, šone, alo, konju, ustaj, vrijeme da rušimo dvorac, gledaj puta, gledaj puta konja, daj dođi budi da ga probudimo. Budi ga, jebo ga, fes. Alo, gledaj sad kad mu prdne na glavu. Šta je ovo? Nešto u dvorazduhu, čuti, alo, ruži.
pa jesi dobro? Šta smrdi? Jesi dobro moj brat? Šta radite vi ovdje? Pa ništa, evo ja došao konj, sad me probudi impetis. Ti si hrko, to nije normalno, bolam, bolam. Joj, ljudi, da znate samo šta sam sanio. Sanio sam da smo bili se stvorili ispod dvorca, ti si Šonena bio kod, na nekom tronu, šta je već, krsko je jedan pored drugog. Udaletno jedna, to nije bio sanio, da to se desilo. To, stvarno, molim, stvarno, molim. To je stvarno. Pa vidi, gdje se probudio, budan. Vidi, proveri. Ljudi, ljudski, onda ja kuća. Ne, kakva kuća, impe? Vraćaj se ovam, vraćaj se jebim ti fest, rekli smo da ćemo ovu rušt, rušt sad, nastavlja rušt ovaj dvorac, nemoj zajebalo. Joj, hajde da ga srušimo da ga moje oči više ne vidi. Još samo malo ljudi moji, još samo malo, pogledajte ovu, halo, halo, pa nema šta, ma nema šta, svaka nam čas, šta ćemo ovdje dole, ovo ćemo i dole sve srušiti, jel impe, krsko. Moj, još šta ćemo nego srušiti, druže, sve, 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 sve i ono dole, onaj podrum, znači bukvalno da ne postoji ništa vezano može, za dvorac. Može, pa kad smo već, halo, kad smo već ovo ćemo dole, razumiješ, znači što je jeste, najmanji problem. Moramo, moramo, što, e, alu, jel da, možda, alu, slušajte me ovako, da uzmemo, da uzmemo vodu, kao da, da prekrijemo vodom. Nećemo, nećemo, ja sam konto TNT, ali nemamo, to je problem, tako da ništa sruši. Krško, da nemaš ti, možda Krško ima, Krško. Otkud mi Šone, budalo, ruši ručno, ruši ručno, ništa me ne pitaj. Pa što zašuti na sekund, buraz, prepade me, ja, ja konto životam da te ponovo neka klitva stigla, moj brat. Ma gasovi me neki uvatili. O, još samo malo ovaj tepih i to je to, buraz moj, eto aj joj. Eto ga, oj, nije to to, ljudi moj, nije to to, ostalo, ostale su ove sitnice, tako ruši da. Ovo, ruši ovo, ruši, halo, ne želim ništa da vidim od ovog konja, jeboli te mrva. To je to, braće, ja mislim da smo konačno klijetu sklonili, da li smo sklonili, a? Nema dvorca. Pa, valjda smo ljudi, šta ti želiš dvorac? Ja. Impe, impe, ovaj želi dvorac, eto buraz. Ga. Ovaj žali dvorac. Ma štoku sam ga gradio. Nema veze, čuti, uklet je bio. Nema veze, dobro smo ga ovdje slušili. Više samo nema ništa. Vidiš nema, ti ovdje halu, krsko, sad možeš grad bilo šta. Ma, tako da halu, bolen, ja najradije ništa ne bi da sam na njegovom mjestu ovdje gradio, buraz moj. Šta ćemo sad ljudi moji, jel to to, kad smo sve završili možemo ići kućama svojim i oj, ko našta, pa mislim da je to najpametnije, ali čekaj Šone, mislim da bi trebalo otići do tvoje kuće da provjerimo, da vidimo tu rupu, pošto nas nam rekao da će nas nam pokazat. Pa, da, da, kakva je tu stani, rupa koja si priča? Jel vi meni i dalje ne vjerujete, jel? Ne vjerujem, ja ti iskreno ne vjerujem, dok ovamo, ja se ne uvjerim svojim očima. Hajte ovamo, sad ste vid životan, pa bolan Šone kad kaže Šone ne laži. Dolazite ovamo budaletne jedne, evo nas, sad ćete se uvjerit, sad ćete se uvjerit, moj brat. Da vidimo, da vidimo, šta se odi Šone, pa šta je ovo, kakva ti je ovo kuća? Ja. Halo, halo, ljudi. Gdje je rupa? Ovdje je rupa bila, ljudi. Gdje je rupa, Šone, gdje je rupa? Kakva rupa? To niste trebali uraditi. To niste uradit. Trebali uraditi. Šta? Šta nismo trebali da uradimo? Joj, ljudi. Nije ni bitno. Hajmo mi svako svojim kućama i to je to, ja više ovo ne mogu.